Ti možda mi ispričaš šta se desilo, kad se desilo. Pa, što je najgore, ja se ne sećam tačno pre koliko je to godina bilo, ali prošlo je neko vreme. Maltene slična priča ko njena, on je mene odveo sa sobom, ja nisam htela da idem, ja sam se plašila njega, inače sam čula svakakve priče za njega. Odveo me u jednu napuštenu kuću, Gde je ta kuća napuštena? na autokomandi. Ali ti preti on nožem ili nečem? Pretio mi je sa šrafcigerom da moram da se skinem, ako neću izbošće me. Šrafciger mi je gurao tu kod vrata, teo je da mi izbode stvarno. Ja sam sad setila da njemu to uopšte nikakav problem ne predstavlja, da bi on to stvarno uradio. Ja sam morala se skinem, on je uradio to što je uradio. Vratila sam se kući, celog puta sam plakala, on je došao zajedno sa mnom, ubedio mog muža kako ja lažem, kako to nije istina. I eto. To je neka napuštena kuća na autokomandi. Dete je presreo na ulici. Došao je kod mene kući, gde sam ja živjela s tim njegovim bratom. Je To je to njegov njegov brat. rođeni brat, da. Rođeni brat vašeg muža je taj. Da, on je taj. Ja, je li te pratio negde pa te spopao? Ne, nije me pratio uopšte, pošto zna da sam ja tu živim s njim i onda eto. Samo te presreo šrafciger pod grlo i Ne, nego kao idemo kući da uzmemo neke pare, kao idemo kod neke žene, pošto me pre toga, ja sam se nešto s njegovim bratom zezala, ovo ono, i on skoči i on me udari i meni bilo poplavilo oko. Darko te udario. Da, i da bi on meni kao ispričao priču kako ima neka žena koja to skida, ovo ono, ja glupača mu poverovala, Skida magiju, šta? kao skinuće mi to, ovo ono. Ja poverovala, ja kažem ja neću idem bez tog mog muža. I on kao nemoj kao da ide on, kao gužva, ovo ono, pravimo gužvu kod ljudi, kao idemo ja i ti, kao moramo prvo kući do mene po pare. Ja reko ide stvarno po pare, znamo li sve to već smislio, a u stvari on išao po pare nego išao po šacike. To je bilo posle kad zostavljao te ili ti pretio? Da, pretio mi je, budeš li me prijavila, ubiću te, ti sad ako smeš slobodno. Ja stvarno nisam smela i to je kod mene i bio izgleda najveći problem, što nisam odmah otišla. Zato se bukvalno i ne veruje da je on to uradio. Ali nakon 7 dana sam otišla, ali onda je već bilo kasno. A ipak si išla u policiju. Ali van u 29. stoji prijava sam. Ništa, nisu mogli vratno da nađu tad tragove ili Pa, neke nešto. zato što nisam otišla na vreme. To je bio problem. Jel ti pretio još ono, mislim ja ti pretio, nije te udarao posle toga ništa. Ne, samo s tim šarcigerom i to mi je baš zapo šarcigere, stvarno teo da mi ispod tim šarcigerom. Da te izbode, dok te je zostavljao, ili Ne, dok posle. me nije natero da se skinem, ja stvarno nisam htela. Ono. I on je bio baš uporan. I kad mi je zadnji put baš jako mnogo taj šarcigere, ja sam morala. Ja sam se odmah setila šta je drugima radio i da je to njemu nikakav problem, nije da mu uopšte bi bila ni prva ni poslednja koju je ubio. Da nisi mogla ni da pobegneš od njega ništa. Nema šans, nikako. Zanima me ko je, šta je, pošto niko ništa ne zna o tom čoveku, o Darku Kostiću. Pa niko njemu ništa i ne može da zna, pošto je on ceo život po zatvorima. Izađe na par meseci, opet se vrati. Njega bukvalno pola familije i ne zna kad neko ono, da je to, na primjer, Etona, uopšte ga nije znao. Ima li još braća osim vašeg bivšeg? Je li to bivši suprug? Da, ima njih, 7-8, ne znam, tako nešto. I meni se ovo uopšte ne sviđa, ja znam da je on uhvaćen. Ali on će kad tada izaći, ovo će do njega da stigne, to je garantovano. Ja ne znam šta ću onda da radim. Samo da nestanem iz Beograda. A njega terete za teško ubistvo, zato je kazna 40 godina. Ja sam toga svesna, ja znam da je on sad tamo i gde jeste njemu mesto, ali džabe, ja se i dalje plašim.